nisam jedina koja govori o ovom. Jer mene je pametna situacija jer ja mladija sam djevojčica. I to je nešto što svakako stoji. Ali drugi poraz, ništa drugi poraz. Drugi poraz, treba da imamo sve u obziru. Znate, mi igramo, mi smo među onim jedinima koji igraju Evropu. Nego je to bilo kakvo opravdanje za bilo šta, već jednostavno jedna naša realnost. Neka igra na svaka ova tri dana, sa jako znamo se kako sportovanje, ono svi ste za sve. Onda za nas, Joli i ostale klubove koji se još takvi ćemo kupiti u kupu, evo, mi smo i prošli u taj drugi klub, što se kaže. Onda to pravi jednu, kako da kažem, drugačiju priču. Drugačija je to slika, drugačije je, kao što kažemo im igračicama, drugi je to sport. Igrati utakmicu na 7 dana, igrati utakmicu na 2-3 dana. Kažem još jednom, što svakako nije opravdanje za igru moje ekipe, mi definitivno nismo pocenili se i dodati. Treba biti puno mudar da pogledaš tabelu i da vidiš da je ocenjena na nekom mjestu. I mi kažem, znači danas je Celje odigralo bolje od nas, možemo kad se igra 40 minuta. Mi smo donekle u poslednjoj četvrtini samo prikazali neku možda igru koja je dobro. Sve što kažete sa Partizanom, sve